Dragi gosti, vreme je za naš poslednji završni panel. Tema panela je modernizacija srpske proizvodnje vina za veću konkurentnost na svetskom tržištu, a moderator panela je Marko Malićanin, profesor na Poljoprivrednom fakultetu u Kruševcu. Profesore, izvolite, možete da počnete. Se čujemo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje svima. Hvala vam što ste došli u ovaj zadnji panel posle tri dana. Verovatno nije bilo lako izdvojiti vreme i doći, samo su došli najuporniji. Danas ćemo razgovarati o jednoj jako aktuelnoj temi, vinarstvo i vinogradarstvo, i mislim da su ovde pravi sagovornici na tu temu. Profesorka Slavica Todić iz Vinarije Doja, inače šef katedre vinogradarstva na Poljoprivrednom fakultetu, je li tako? Vinogradarstva na Poljoprivrednom fakultetu u Beogradu, Zemun, Slobodan Nikolovski iz Ministarstva poljoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja, i Mladen Dragojlović, moj kolega, inače enolog, jedan od najpoznatijih srpskih enologa, čovjek koji vodi proizvodnju u poznatim vinarijama u Srbiji, pa eto, iz svih oblasti ljudi koji su eminentni, i razgovarat ćemo o vinogradarskim temama, razgovarat ćemo o vinarskim temama i naravno dotaknut ćemo se i subvencija i ono zašto je zaduženo Ministarstvo poljoprivrede, a bez čega se ne može u sektoru poput vinarstva i vinogradarstva. Prva tema za danas bit će nam podizanje vinograda, koliko se struke primenjuje u podizanju vinograda, kako naši proizvođači grožđa, odnosno vinogradari, podižu te vinograde i da li se pridržavaju određenih standarda u tehnologiji podizanja novih zasada i koliko koriste struku, odnosno koliko koriste nova saznanja iz tih tehnologija. I ja ću samo ukratko da napravim jedan blagi uvod u tu temu. Dakle, svi smo svesni toga, evidentno je da sektor vinarstva i vinogradarstva u Srbiji raste. U poslednjih 20 godina evidentan je taj porast, sad verovatno taj porast i taj rast nije onakav kakav mi ovde koji sedimo želimo da bude, ali napredak postoji. Danas u Srbiji u vinogradarskom registru imamo registrovanih 6.951 hektar, to je tačna brojka. Novi zasadi se svake godine zasnivaju, 2019. godine zasađeno je 196 novih hektara, 2020. 209 novih hektara, 2021. 264 hektara. Naravno, te 2021. postoji jedan evidentan taj porast od nekih 20-30% odnosno na prethodne godine, i to je rezultiralo time što je u 2020. godini donet novi pravilnik o subvencijama za podizanje, o podsticajima, pravilnik za podsticaje za podizanje novih zasada, što je dovelo do toga da broj hektara novozasađenih poraste. Pa eto, s obzirom da taj postoji strategija razvoja vinarstva i vinogradarstva koju je Vlada Republike Srbije usvojila 2020. godine u decembru, i ove godine se naravno očekuju subvencije, ali o tome ćemo kasnije, taj rast je evidentan, pa eto, da vidimo mišljenje struke o tome, novi zasadi, kako se zasnivaju, da li se primenjuje struka, da li naši vinogradari koriste kvalitetan sadni materijal, da li se obavljaju odgovarajuće analize, šta je to što se primenjuje u svetu, a kako se tom vrlo složenom poslu pristupa kod nas, pa ja bih zamolio profesorku Todić kao najeminentniju na tu temu da napravi Dobar dan svima. Evo, ovo današnje druženje započinjamo temom vezano za vinograde, što i jeste logično s obzirom da sve kreće iz vinograda. I ono što je možda neko pitanje ili na početku, da vidimo šta je to što vinogradar očekuje od svog vinograda, odnosno šta to treba da ispuni jedan dobar vinograd. Onako sažeto i ukratko rečeno, jedan vinograd treba da obezbedi da je ujednačen, uniforman, po svom izgledu, znači da nema velikih odstupanja između čokota. Jedan vinograd treba da obezbedi stabilne prinose i da to budu kvalitetni, da ne kažem dobri, odnosno kvalitetni prinosi.
Takođe, od jednog vinograda se očekuje da bude dugovečan, reč je o višegodišnjim zasadima, o vrlo skupim ulaganjima i naravno očekuje se da bude takav vinograd i ekonomičan. Znači da je tako dizajniran da može da se koristi u visokom stepenu mehanizacija i da za relativno kratko vreme, što vinogradarska proizvodnja traži, mogu da se obave potrebne operacije i sa što manje utroška ljudskog rada. To bi onako bilo nešto idealno, odnosno nešto što bi trebalo da očekujemo od podignutog vinograda, od našeg zasada. E sad je pitanje kako doći do takvih zasada, znači dugovečnih, ujednačenih, stabilnog roda, dobrog kvaliteta i ekonomičnih zasada. Kao prvo, mora da postoji jedan dobro osmišljen, da kažem, plan, projekat podizanja vinograda i tu takođe moram da kažem da ne postoji formula za podizanje vinograda, već je svaki vinograd priča za sebe. Postoje neki određeni koraci u vinogradarstvu kada se podiže vinograd i ti koraci, te korake slede svi vinogradari širom sveta. Ali do kakvih će se rešenja doći, tu nema univerzalne priče, već praktično stručnost projektanta je da uskladi elemente projekta sa sortom i sa područjem, znači sa specifičnim podnebljem gde podižemo vinograda. I zato kažemo da je praktično svaki vinograd unikatna priča, priča za sebe, nema dva ista vinograda. Druga stvar koja je jako važna, to je da raspolažemo kvalitetnim, bezvirusnim, klonskim sadnim materijalom. Ako nemamo takav materijal na raspolaganju, onda sve one stavke koje sam pomenula, a koje odlikuju jedan kvalitetan vinograd, ne mogu se ispuniti. Zasadi koji su podignuti lošim, da kažem, nekvalitetnim sadnim materijalom, imaju problem sa dugovečnošću, sa uniformnošću, sa stabilnim prinosima, sa kvalitetom i naravno da nisu ni ekonomični, jer iz godine u godinu mi stalno moramo da popunjavamo prazna mesta i da oporavljamo taj vinograd. Još jedna važna stvar u celoj priči je da se mora imati kvalitetan menadžment u vinogradu, dobro održavanje vinograda i kvalitetna radna snaga. Pitanje radne snage u vinogradarstvu je jedno od najvećih pitanja i ja mislim da to nije sada više pitanje samo u vinogradarskoj proizvodnji, već u čitavoj poljoprivrednoj proizvodnji. I ono sa čime se mi srećemo to je da ne samo da nema dovoljno, kako se kaže, sezonske radne snage za obavljanje onih uobičajenih operacija u vinogradu. Imamo problem i da nađemo kvalitetne stručne radnike koji bi stalno radili u vinogradu i naravno još jedan ozbiljan problem, nema kvalitetnih menadžera za vinogradarstvo. To su neki problemi koji vuku jedni druge i nisam pomenula još novac, naravno, kao bitna stavka za formiranje i za dizajniranje tih kvalitetnih vinograda. Puno ljudi nema dovoljno novca da ispuni možda neke sve zahteve koje postavlja jedan savremen, kvalitetan, dobar vinograd, a ima opet s druge strane i ljudi koji imaju novca, ali nisu svesni da koliko je važno da ulože u te početne stavke da bi imali jedan kvalitetan zasad na duži vremenski period. Tako da tu postoji onako dosta povezanih problema i stvari koje možda nas koče, ali ja kad posmatram proizvodnju vinarski sektor, znači vinski sektor, pa posmatramo vinarstvo, vinogradarstvo i kao odvojenu proizvodnju sadnog materijala, ono što je evidentno da je u poslednje dve decenije najveći napredak ostvaren u onom enološkom u vinarskom delu, i u pogledu opreme, kvaliteta vina i kvaliteta stručnjaka koji to rade, znači tu se zaista najviše odmaklo, da se mnogo manje odmaklo, ali se opet nešto pomera i dešava u vinogradarskoj proizvodnji, ali da rasadničarska proizvodnja stoji u mestu. To je moje viđenje od prilike da rasadničarska proizvodnja ne ide u korak i ne može da prati razvoj vinogradarstva i vinarstva u Srbiji. To je jedan naš ozbiljan problem, da ne dužim više pa da napravimo neki pre. Hvala profesorka. Mladene, je li bi dodao ti nešto možda na ovu vinogradarsku temu, bez obzira kao enolog, ti posećaš i vinograde i obilaziš vinograde i baviš se isto i tim delom. Pa, mogu da se složim sa profesorkom 100%. Dakle, najvažnija zaista stvar jeste da
pre svega zbog ekonomije, da taj vinograd bude dugovečan, da ne mora da se u njega ulaže nakon sadnje, nakon postavke naslona, da se iz godine u godinu u njega ulaže još i tako dalje. To je veliki problem. Drugo, ujednačenost biljaka u vinogradu, ujednačenost roda u vinogradu, to je najvažnija stvar u vinogradu. Ako mi nemamo kvalitetan kalem, znači, muki su, dakle, sve može da se uradi, sve može da se završi, ali suština da se mi takmičimo ovaj biznis, dakle, suština je da se završi posao što jeftinije, što brže i tako dalje, a ne da bude što teže. Tako da se apsolutno slažem i da vinarski sektor, to je proizvodnja samog vina, i naše znanje i ulaganje je daleko odmaklo u Srbiji, ali vinogradarski deo, znači, ja mislim da se nije pomirio poslednjih 10 godina ili 20 godina, gotovo ništa, nažalost. Pa, hvala puno, a evo ja da dam svoju neku retrospektivu svega toga, s obzirom da sam u struci, pored enolog sam, bavim se i podizanjem vinograda i ja sam vinogradar, između ostalog imam sopstvene vinograde i apsolutno se slažem sa svim što je profesorka navela i Mladen. Znači, srećemo se sa problemom nabavke kvalitetnih kalemova. Dakle, mi smo prošle godine u Srbiji je zasađeno 264 hektara novih vinograda. Ja bih baš volao da znam strukturu tih kalemova, koliko kalemova je uvezeno, koliko kalemova je proizvedeno u Srbiji. Osnova u podizanju vinograda je zaista kvalitetan kalem. Osnova u podizanju vinograda je da se uradi analiza zemljišta, da se stekne slika o terenu, ekspoziciji, gde mi podižemo taj vinograd, da se kontaktira stručnjak, da se angažuje stručna radna snaga, menadžment u vinogradu upravo, da mi opredelimo šta je adekvatna podloga, kakva je sorta, upravo pogodna za gajanje na datoj lokaciji, da sve aspekte uzmemo u obzir i da pristupimo sadnji vinograda, jer prvenstveno sadnja vinograda nije kratkoročan posao. Vinograd je investicija koja treba da otplaćuje sebe i koja treba da bude ekonomična i rentabilna u narednih 30, 40, pa čak i 50 godina ukoliko se radi na kvalitetan način. Nije ni jeftino podići vinograd, cena podizanja vinograda po hektaru je neki... I sve skuplje. Tako, sve skuplje. Sad je neki 20.000 eura. To je znači jedna ozbiljna investicija i neko ko podiže vinograd, zaista najjeftinije je angažovanje kvalitetnih stručnjaka, najjeftinije je uraditi kvalitetnu analizu u dobroj laboratoriji, uraditi osnovne hemijske i mikrobiološke parametre, uraditi pedologiju, videti šta, gde mi sadimo taj vinograd, šta ćemo da primenimo, koju sortu, koju podlogu, kakav uzgojni oblik, kakav razmak sadnje. To su jako, jako bitne stvari u sadnji vinograda, a onda dolazimo i na problem radne snage i primene mehanizacije, ali, kažem, vinogradarska tema je toliko široka i toliko velika da bi mogli čitav dan da sjedimo ovde i da pričamo i o problemima i o tome šta je aktuelno u tome, ali opet čeka nas i ovaj deo koji se odnosi na organsku proizvodnju, deo koji se odnosi na vinarstvo, pa da malo se dotaknemo i te druge neke teme, opet se nadovezujemo na vinogradarstvo. Svedoci smo da u svetu je sve popularnija organska proizvodnja, sve se više priča o organskoj proizvodnji, organskom vinogradarstvu, organskim proizvodima, organskoj poljoprivredi. U Srbiji, prema podacima iz 2020. godine, mi smo imali 131 hektar vinograda u kojima se primenjuje praksa organske proizvodnje. U tih 131 hektar, 12 hektara ima sertifikovanu organsku proizvodnju, a ostatak je u procesu sertifikacije. Dakle, nekih 27 vinogradara su prijavljeni da u svojim vinogradima primenjuju prakse organske proizvodnje, tako da taj trend čini mi se da je u porastu. Ono što bih ja izneo kao neko svoje viđenje, da malo postoji jedna zbrka u toj terminologiji, organska vina, prirodna vina, organska proizvodnja, šta je to organska proizvodnja. Čini mi se da se stvara neki jaz između organskih proizvođača i konvencionalne proizvodnje, da se u dobroj meri, kad su vina u pitanju,
organska proizvodnja koristi kao neki štit u suštini, gde se ljudi često znaju da sakriju svoje mane iza te organske proizvodnje. Pa eto, ima puno tema koji se tiču toga. Evo, Mladene. Što ja prvi? Da, to je, zašto sam to rekao? Zašto je to tema veoma kontroverzna? Sad, ja tu imam, i to ne govorim prvi put, ozbiljan problem sa nomenklaturom, dakle, sa nazivima. Znači, nemam problem da se nešto zove organsko, zato što zaista zaštita vinograda i generalno vođenje vinograda je drugačije od konvencionalnog ili drugačije od, pa, od konvencionalnog. Ali, kad neko kaže, ne znam, prirodno vino ili low intervention, šta god, to mi baš onako zapara uši, jer za mene razlika između konvencionalnog i organskog pristupa, to nije, ne znam, zemlja i nebo pristup. Ne, znači, samo malo drugačije. Dakle, svakako, vi u konvencionalnoj proizvodnji sve i svašta je dozvoljeno. Dozvoljene su herbicidi i tako dalje, ali generalno ja tu gde radim, iako ne radimo, na primjer, organsku proizvodnju, mi herbicide ne koristimo. Ili, ne daj Bože, jel, baš kad mora, u nuždi. Dakle, izbegavamo. I generalno, trudimo se svuda da radimo minimalistički, znači, radimo samo ono što mora i ništa više. I sad kad imate taj pristup s jedne strane, i organsku proizvodnju koja, da, ograničava neke stvari, međutim, koja forsira korišćenje bakra, koji se taloži u zemljištu, koji je toksičan i koji ne može nikada da se izbaci. Znači, meni je svejedno da li dodajem u vinograd ili u svoje zemljište bakar ili aluminijum. Znači, jedno i drugo je toksično. Ne vidim razliku i problem. Zašto to govorim? Zato što onaj koji koristi bakar, samo bakar, pošto si u konvencionalno naravno koristi bakar, to bolje znate od mene, onaj koji koristi bakar, on je prirodan, a onaj koji koristi bakar i aluminijum, on, ne znam šta je, neprirodan. Tako da, tu postoji problem u manipulaciji sa imenima i nazivima, takođe manipulaciju tome šta je bolje, šta je zdravije, a upitno je šta je zdravije. Ja podržavam, naravno, ja podržavam organsku proizvodnju, ali poštenu, kako bih rekao, koju ljudi koriste zato što zaista veruju da na taj način će svoju okolinu da, kako bih rekao, manje zagađuju. A svi koji rade... Čini mi se da je malo ljudi koji u organsku proizvodnju ulaze sa ekološkog aspekta, tako je, zbog ekološke svesti. Svi zbog marketinga, svi zbog toga što je mislim to sad da je marketing, moda. Da. Ključna stvar u tome, to je i moje mišljenje. Da, ja isto tako, pomenje se biodinamička proizvodnja, pseudonauka, bla, bla, truće, da sad ne širimo temu previše, ali neko čija su usta puna organske proizvodnje i priča o organskoj proizvodnji, a vozi automobil od 150.000 evra, koji troši 20 litara, ne znam, benzina i zagađuje, znači nikad nije na bicikl seo, on nije organski proizvođač, tačka. Ja se izvinjam, ja i ti nikad nismo pričali na ovu temu. Da, nismo. Zaista nikad nismo pričali na ovu temu, a bilo nekih mojih reči koji inače ja koristim, kao da smo pričali, kao da smo se složili 100%. Znači, ja sam, posećujem Düsseldorf, sajam vina u Nemačkoj, Pro Wein, koji je jedan od najvećih svetskih sajmova vina, i zaista, broj organskih proizvođača i taj paviljon sa organskim vinima je svaki godine sve veći i veći. I ja iskoristim obavezno dan jedan, ostavim da probam ta vina i mogu vam reći da zaista ima fenomenalnih vina. Zaista ima dobrih vina. I to je neka paralela koju ja ne mogu da povučem između naše proizvodnje i te organske proizvodnje koje se radi u svetu. Čini mi se da se kod nas mnogo više ljudi kriju iza te organske proizvodnje nego što zaista primenjuju prakse organske proizvodnje na pravi način i kasnije u vinarstvu, jer sam taj pravilnik za organsku proizvodnju vina je tako fleksibilan, omogućava toliko korišćenje, pa vrlo je malo ograničenje u odnosu na konvencionalnu proizvodnju. Tako je, male su razlike. Da. Vrlo su male razlike, čak i u sumporu su male razlike. Ono što isto bih, pre nego što profesorka iznese svoje mišljenje, upravo
ponesen tom pričom da i nezadovoljan terminologijom, organsko, prirodno, neprirodno. Ako je nešto nije organsko ili biodinamičko, onda je to neprirodno, konvencionalno, šta je to? U dogovoru sa kolegama, sa Acom Petrovićem i Puškašom, uradili smo jednu analizu u suštini. Uzeli smo sva organska vina sa tržišta, prošle godine smo to radili, i uzeli smo paralelno i konvencionalna vina od naših vinarija koje su vodeće na našem tržištu. I uradili jednu detaljnu analizu, ali zaista kompletnu analizu, pored osnovnih tih fizičko-hemijskih parametara, radili smo i analizu na rezidue pesticida, radili smo analizu na metale, radili smo analizu na fitotoksine i moram vam reći da zaista ona vina koja su deklarisana kao organska nisu imala sumpora, zaista, nije bilo bakra u višku, potpuno su zadovoljavala pravilnik o kvalitetu. Što se tiče rezidua pesticida, nisu imali ni rezidue pesticida, što se i očekuje takvih vina, ali iste takve rezultate smo dobili za konvencionalna vina. Jedina razlika je bila u nešto višem sadržaju slobodnog sumpora, naravno i ukupnog sumpora, neznatno viša razlika, ali to je bila jedina razlika što se tiče fizičko-hemijskih tih parametara. Inače, rezidua pesticida zaista nismo našli ni u vinima proizvedenim iz konvencionalne proizvodnje. To je suština. Znači, ja verujem da organska proizvodnja možda može da promeni stvari u zemljištu, ali u samom proizvodu, u vinu, ne. Jer ako ti... Ne puno. Ako ti pratiš karence, poštuješ sve, znači, sve uradiš kako treba, nema nikakvih problema u samom voću, a još manje problema u vinu, zašto? Zato što imaš fermentaciju. Sigurno kvasac usvaja nešto od toga. Taloži se, ne znam, filtrira se. Različite arbitraže, taloženje, šire, filtracije, bistrenja. Tako je. Znači, skoro da nema razlike. Profesorka? Pa evo, samo da dodam, kao ova priča o organskoj proizvodnji, ona, evo, sa pominjanjem zemljišta, i treba da se gleda zapravo šire. Danas svi težimo, dovoljno imamo razvijenu svest, da ja ne bih tu konvencionalnu više ni zvala konvencionalna, nego integralna, jer zaista se svi proizvođači trude da smanje utrošak sve te hemije koja je neophodna praktično u vinogradu, i vinograd jeste jedna monokultura, a monokultura nosi dosta lošeg po ekosistem i po okruženje, i toga smo svesni. Kada govorimo o organskim vinogradima, tu jesu različiti motivi. Pitanje je šta je motiv jednog malog farmera, malog vinogradara, da postane mali organski vinograd ili vinar. Pretpostavimo da je to njegova želja da očuva spoljašnju sredinu, da ima razvijenu svest, da očuva ekosistem, diverzitet, raznovrsnost biljnog i životinjskog sveta, i da praktično taj svoj vinograd dovede u neki sklad i ravnotežu sa okolnim okruženjem. Druga stvar, teži se zdravijim proizvodima. Zdravijim u smislu, evo, čuli smo da je to isto, ali ja pretpostavljam da mora biti, ako je u granica, nije prešlo dozvoljene granice, da ako ne koristimo herbicide, to je doista dovoljno da tih bar ostataka nema. Mi znamo kako su ti herbicidi opasni po zdravlje i ti sistemici koji se koriste. Najveći benefit organskog vinogradarenja ima okruženje, zapravo zemljište. I to je nešto što ne ide preko noći, jer praktično stalnom primenom herbicida, fungicida, insekticida, praktično zemljište se zagađuje, odnosno postaje mrtvo. Pokazatelj kvaliteta i plodnosti jednog zemljišta je njegov živi svet unutra. Koliko je očuvan mikroflora, koliko je očuvan taj mali, sitni životinski svet koji doprinosi plodnosti. Stalnom primjenom hemije zemljište gubi vitalnost i mi kažemo da je to zemljište mrtvo. I sada postoji jedan trend, a monokulture su jako opet zaslužne za jednu takvu situaciju, i nedavno sam čitala neki članak u Francuskoj, neki šatoji koji vade neke delove vinograda da bi izašli iz monokulture i posadili nešto drugo. I mislim da taj proces oporavka, vraćanja vitalnosti zemljištu, ne može da se dogodi preko noći. Kažu istraživanja da je najmanje potrebno 3 godine da se zemljište rehabilituje, a onda možemo da osetimo pozitivne efekte
i na kvalitet grožđa. Znači, ne može to da ide, prešli smo na organsku i odmah ćemo dobiti nešto kvalitetnije. I još nešto što stoji, pretpostavljam, a eto, Mladen će možda mi potvrditi ili ne, tvrdi se da su grožđa, vina iz organskih vinograda imaju više odlika teroara. Iz prostog razloga što ako se ne koriste fungicidi, onda je sačuvana ona autentična flora, odnosno mikroorganizmi koji su autentični za svaki vinograd i za grožđe. I s te strane ta organska proizvodnja može da koristi te prirodne kvase, jel tako, mnogo uspešnije nego ova, da kažem, integralna konvencionalna, gde su oni uglavnom uništeni. I gde, naravno, mora da se koriste kvasi. To su neki razlozi za koji opravdavaju tu. I naravno, postoje ta duboka etička pitanja u ljudima, da li žele da se priključe tom putu i procesu da se očuva sredina, ne samo za nas, već i za buduće generacije, ili ćemo ići tako pa dokle stignemo. Da, ja samo da kažem za tu priču da ako se radi organski, da je kao u vinu više ima teroara. To je sad jako, jako diskutabilno. I sa tom informacijom se dosta manipuliše. Prvo, znači, za mene, znači, organsko vino nikad nije bolje od konvencionalnog zato što je organsko. Nikad. Znači, može biti dobro samo zato što je bilo koje, zato što je neko to radio odlično. To je jedini razlog. Drugo, često se kaže, evo sad primjer da ja uzimam komercijalni kvasac, preparat kvasca koji kupujem, koji proizvodi neka kompanija, taj kvasac je izolovan iz prirode, umnožen u kontrolisanim uslovima i to mi koristimo zato što, u enologiji, zato što taj kvasac je predvidiv, znamo što nas na kraju očekuje. Sad, ja koristim to, neko drugi u istom vinogradu ili u istoj regiji, neko drugi ne koristi, nego samo pusti da šira sama, spontano krene da radi, dobije neko vino i sad probamo vina. I sad da, moje je, ne znam, aromatičnije, čistije na nosu, nema nekih čudnih primesa i tako dalje, na nosu dakle, to jest na mirisu, kako se kaže, preciznije. A onda probamo ovo organsko i sad, to organsko, spontana fermentacija, ni to ni organsko, ima neki čudni karakter koji, ja sad probamo, ja kažem, da, jeste, vidi se da je rađena spontana fermentacija, ovo vino ima karakter spontane fermentacije. Sad ja to kad kažem, mislim, ako šta se ovaj priča, pa da li, ja sam probao gomilu vina koje su rađena spontano i sva imaju jedan te isti ton. Sve moje pitanje, ako imaju sva iz bilo koje regije sveta, jedan te isti ton, da li je to, kako da kažem, bolje pokazivanje teroara konkretnog? I to im svima govorim. Znači, mene ovo podsjeća, na primjer, bilo je vino iz Šumadije, na jedno vino iz Slovenije koje sam pio, identično. Znači, Goriška brda, sve isto, to je to. Da li je to bolje iskazivanje teroara? Što se tiče kvasca, samo da razbijemo predrasudu, u organskoj proizvodnji je dozvoljeno korišćenje silicijuma kvasa. Apsolutno. To da se sa preporukom, ukoliko taj organski kvasac može da bude iz neke organske proizvodnje. I da se izoluje iz sopstvenog vinograda. Ali ne mora. Ali je lepo, dobro. Ali, okej, u suštini, samo kažem šta je dozvoljeno. Kad se nađe na etiketi organsko vino, to ne znači da je fermentacija rađena spontano i sa epifitnom mikroflorom. U suštini, taj kvasac, najčešće taj kvasac koji u stvari radi alkoholnu fermentaciju i spontanu, on ne potiče iz vinograda. Najčešće ne potiče iz vinograda, potiče sa opreme, potiče iz raznih delova podruma. Inače, iz vinograda kreću neki drugi kvasi, neka mikroflora koja nije u stvari ta mikroflora koja završava fermentaciju i koja vodi fermentaciju. Ali ne znači da ih nema i da se ne mogu izolovati. Ne znači da ja nisam zaista probao fenomenalna vina, posebno kad je reč o crvenim vinima koja su rađena spontano. Ukoliko je grožđe zdravo, ukoliko je godina bila fenomenalna, zaista sam imao prilike da proizvodim i da pijem vina rađena spontanom fermentacijom. Međutim, svedoci smo i globalnog zagrevanja i porasta
koncentracije šećera u grožđu, sve težih fermentacija, sve većih zastoja u fermentaciji, tako da i to je veliki rizik. Ukoliko koristimo spontanu mikrofloru, a ne hranimo, ne radimo pravilan menadžment ishrane kvasca, bez obzira da li je spontana ili selekcionisana mikroflora, tokom alkoholne fermentacije. To je važno, ali evo, izvini da te prekinem. Znači, ja radim vina, pravim vina spontano, dakle, sa spontanom fermentacijom. I u pitanju su Pinot Noir i Chardonnay. I radim to fino i zadovoljan sam, ta vina su na tržištu i ne koristim to u marketinške svrhe. Evo, da li ste vi čuli da vinarija Lastar Chardonnay, onaj Triangle, njihova top serija, da li ste čuli da je to rađeno kao prirodno, spontano i tako dalje? Jeste negde čuli? Nigde. To se radi tako. Pinot Noir, njihov, isto se tako radi. I sad, ja svake godine probam, eksperimentišem, čačkam i jedne godine zasejano bude bolje, neke druge spontano bude bolje. Bolje u smislu da mi da više sortnosti, više teroara. Znači, jednostavno, nema pravila. I to što ti kažeš, pitanje je šta tu zaista fermentiše. Da li je to ta spontana flora iz tog vinograda ili nije. Ja se bavim i propagacijom flore iz vinograda i to radim. I imam opet neke rezultate. I sve to fino. Ali to mi nije dalo bolji rezultat u 100% slučajeva. Nije. Enologija je i vinogradarstvo, to su zaista teme bez kraja. I koji god segment da se dotaknete, u koji god hodnik lavirinta da uđete, vi tu možete da ostanete čitav dan i da diskutuje se o tome. Mi, nažalost, nemamo toliko vremena. U suštini, da rezimiramo, organska proizvodnja, čini mi se da ima još uvek puno nedoumica sad. Konzumenti, ja kao neko ko je čitavog života u ovoj struci, ja sam nekako zbunjen različitim stilovima, različitom terminologijom, prirodno, neprirodno, konvencionalno, organsko. Verujte mi, na tržištu se nalazi različita vina, vina iz amfora, vina sa produženom maceracijom. Ali moj lični utisak je da se sve veći broj tih proizvođača nekako kriju iza tih vina, kriju iza tih termina prirodno, organsko. Kažem, ja sam zaista imao prilike i po Sloveniji, i po Francuskoj, i posebno, na primjer, australijska vina od organske proizvodnje, da pijem zaista fenomenalna vina, organska vina. A nisam baš nešto imao prilike da kod nas. Ali samo da pojasnimo, kriju se iza tih termina, kriju svoje mane, kriju mane u svojim vinima ili loše rezultate u svojim vinima. Zbog toga se kriju. Ali bi se isto složio i sa time što je profesorka rekla vezano za svest o ekologiji, za taj mikrolokalitet svog zemljišta, za jednu diverzifikaciju, za teroar, za kondiciju zemljišta, kondiciju vinograda koja je jako bitna. Suština je da, čini mi se, mnogo malo struke se koristi u vinogradarstvu. Mnogo ljudi ulaze ad hoc na bazi čuo sam. To se tako radi, to je tako aktuelno, tako to treba. Treba rezati luk na 600 kaca, smanjiti prinos. Nije to tako. Znači, u vinogradarstvu postoje i drugi uzgojni oblici, sem jednog ubogijovog ili kordunice. U vinogradarstvu postoje i drugačiji pristupi i suština je da neko ko se bavi vinogradarstvom treba dobro da poznaje svoj vinograd, dobro da ga prati tokom cele godine. U vinograd se ne odlazi jednomesečno, u vinogradu se boravi svaki dan, prati se listna masa, prati se porast listne mase, prati se porast bobice. Rade se, naravno, arbitraže kad je to potrebno, uz minimalnu primenu sredstava za zaštitu. Ako se sve ostalo, sve agro i ampelotehničke mere odrade kako treba, primjena pesticida, odnosno primjena fungicida i svih sredstava za zaštitu, zaista može da se svede na najmanju moguću meru. Tako da, suština je pristupiti stručno vinogradu, upoznavati vinograd, pratiti njegovu kondiciju i on će da da najbolji rezultat. Ja često, ajde i to da pomenemo, profesorka, kod nas vlada opšte neko pravilo i na tržištu vina i kod vinogradara, smanjite prinos, dobit ćete
veći prinos, 5000 po hektaru, odličan kvalitet. Dajte, molim vas, dajte mi, evo i Mladen i profesor, kada mi date vaše mišljenje na tu temu, 5000, 6000, to je kilogram po čokotu, top kvalitet. A toga ste se vjerojatno naslušali. Pa dobro, to, ajde, ja ću iz vinogradarskog ugla. Jeste, to je priča koja je krenula vjerojatno odlaskom naših ljudi u Francusku, u Bordeaux, gde imamo male, stare čokote, male prinose, čokote stare 50, 60, 70 godina i to je lepa priča, jedan čokot, jedna boca vina. Onda su ljudi shvatili da zaista jedan čokot treba da ima kilogram, kilogram i 200 grožđa po sebi da bi dao kvalitetno vino i što je niži prinos na čokotu, to je vino kvalitetnije. To je ovako jedna strana priče. Ono što je važno za proizvodnju kvalitetnog grožđa u jednom vinogradu, to je da je vinograd u ravnoteži. Da postoji ravnoteža između onih, kako ja kažem, potrošača i proizvođača hrane, odnosno ravnoteža između grožđa i lišća koje snabdeva to grožđe hranom. Dokle god je taj čokot u ravnoteži, do tada imamo kvalitetno grožđe. Ako izađe iz ravnoteže u bilo kom smislu, malo lisne mase, puno grožđa ili obrnuto, malo grožđa, ljudi su skidali, ja sam viđala da su ljudi skidali sa lastara grozd, ali ostave taj lastar. Što zaista u životu, mislim, nisam tu praksu videla nigde. Znači, prosto ravnoteža je osnova za kvalitetno grožđe. Da bude u skladu onaj potrošač sa količinom hrane koja mu se nudi. I to je cela priča. To jeste u principu za naše oblike stabla, gde je rastojanje između 0,8 između čokota u redu i gde primenjujemo neke kordunjice ili giove oblike stabla, to jeste od prilike može da ide, zavisno se od sorte, i kilogram i po pa čokotu, a ne 800 grama i 600, sve zavisi. Ako ima dovoljno hrane za to grožđe i ako je to grožđe na mestu gde ima dobru, dugu vegetaciju da sazreva kako treba, onda zaista... Mislim, jednostrano je, samo gledali su na jednu stranu, ne uzimajući obzir druge činioce. I to jeste, ja mislim, to i našim studentima stalno pričamo da tako se ne može posmatrati. Mora se posmatrati kao jedan sistem celovit. Slažem se, apsolutno. I mislim da je taj pristup kao što niži prinos, to bolje, da je to, kako bih rekao, mislim, kako mali perica zamišlja stvari, eto. Bukvalno. Znači, dve ključne reči su to, ono što ste rekli, da kažemo, balans i odnos, kvalitetan odnos lisne mase, grožđa, bujnost generalno i tako dalje. To je mnogo važno. S druge strane, znači, opet, zašto smo se odlučili, kolika je gustina sadnje u tom vinogradu i to isto utiče, znači, da li imamo kao kod nas, što ide od, ajde, recimo, 4,5 do 5,5 hiljada sadnica po hektaru, ili kao u Bordeauxu, 8 ili 10 hiljada. I oni imaju neke svoje razloge, mi imamo neke druge razloge, ali sve su drugačiji pristupi. Drugo, ja nikada nisam sreo Francuza koji mi je otvoreno, iskreno rekao sve. Ne, sve što mi kažu, sve su bile laži. Ako kaže 800 grama, budite sigurni da je bilo kilo i 200. Kilogram i 6. Da, znači, nijednog Francuza, nijednog, i kad mu daš do znanja da znaš da te laže, ne, on dalje nastavlja, mrtav, ozbiljan, znači, da kažem, nismo mi najgori, nismo mi naučili da budemo takvi, znači, to je strašno, ali da, znači, optimalan neki odnos lisne mase, grožđa, nekad, ja, na primjer, imam neke vinograde i sećam se kako smo radili u početku, znači, od, ajde kažemo, one nulte berbe, to je u trećoj godini, pa do desete godine, kako smo radili i koji su prinosi bili i stvari se posebno, na primjer, desete godine, igrom slučaja desete godine, u tom vinogradu menjaju. Ja sad moram da radim nešto drugačije. Da li to moram da smanjujem rod ili mogu da povećavam rod, da imam isti rezultat, nije važno, ali osjećam, vidimo svi, ne samo ja, nego i drugi ljudi koji su više u tom vinogradu, da stvari moraju da se menjaju. Znači, sve to fluidno, ali što kaže Marko, mora da se prati, moraš da si tamo stalno, moraš stalno da si tamo u vinogradu. To je to. Čini mi se da smo zapostavili kolegu Slobu, Sloba je inače isto iz poljoprivredne struke, pa da se dotaknemo malo i ovih tema
koje uglavnom naši vinari i vinogradari na prvom mestu u suštini interesuju. Čini se da su ljudi isto okrenuti više pogledu ka ministarstvu, ka državi, da li će biti nekih subvencija, šta se dešava. Naravno, vinogradarstvo i vinarstvo u suštini kao grana poljoprivrede je neodrživo i u mnogo razvijenijim zemljama, vinskim zemljama sveta nego kod nas bez kvalitetne podrške države i bez subvencija, pa prošle godine je to izostalo, evo ove godine i vinogradari se pripremaju, strategija postoji, šta se dešava s tim, šta mogu vinogradari i vinari da očekuju. Dobar dan svima, kao što je profesor rekao, upravo se priprema novi javni poziv za subvencije, znači Ministarstvo poljoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja, bit će raspisan u neki, da kažemo, mesec dana, 60% podsticaja će biti, 40 miliona na predračun. Od tih 40 miliona, 30 miliona će biti za izgradnju objekata, a 10 miliona za opremanje. 2020. godine bio javni poziv, bilo je 89 zahteva, od toga isplaćeno je 750 miliona subvencija. To je u vinarstvu, vinogradarstvu. Vinogradarstvo, mi smo, s obzirom sam ja u Savezu vinara i vinogradara, mi smo insistirali čak da ove godine se povećaju sredstva za vinogradarstvo, odnosno da tih 60% bude u stvari 80%. Tako je, pa imali smo taj zahtev prema ministarstvu i insistirali na tome. Šta se na kraju... Isto će biti zahtev, odnosno bit će javni poziv za podizanje vinograda. Očekuje se da bude sredina marta meseca i 80% bi trebalo da bude podsticaj. 80% će biti podsticaj. 80% se očekuje. Vinogradarstva. Da, od investicije, tako je. Prošle godine je isplaćeno 129 zahteva za 338 miliona dinara za podizanje vinograda u Srbiji. Novi zasada. Hvala puno. Hvala puno. Mislim da je to zaista neophodno u suštini, jer evo mi smo članovi nekih radnih grupa u suštini za donošenje novog zakona o vinu koji je u pripremi, profesorka je član te grupe, ja takođe. Nedavno smo imali sastanak i sa predstavnikom Evropske unije za pridruživanje u vinogradarstvu, ekspert, on je sa Kipra, i razgovarali upravo šta je to što Evropa očekuje od nas da bismo mogli da pristupimo fondovima evropskim šta je to, kako oni gledaju vinogradarsku Srbiju, u suštini to su površine pod vinogradima, tako je, u registru proizvođača grožđa, tako da to je nekih 7000 hektara, nekako ne možemo da se maknemo sa te famozne cifre od tih 7000 hektara. S druge strane, Zavod za statistiku navodi neki 20.000 hektara. Profesorka, šta vi mislite u suštini, šta je istina, koliko u Srbiji ima vinograda? Ne znam za te podatke i čula sam na tom sastanku kad smo imali sa predstavnikom Evropske unije da zapravo rekao je da količina novca koja može da pristigne iz fondova Evropske unije zavisi isključivo od površina koje su upisane u vinogradarski registar. Podatak da imamo 20.000 hektara u nekom statističkom izveštaju je verovatno došao popisom. Ja ne znam kako oni prikupljaju te podatke. Katastar ima jedne podatke, Zavod za statistiku ima druge podatke, a vinogradarski registar treće podatke. Da vidimo kome veroti. Onda bi ja bih lično ovako uradila. Ko je prikupljao podatke? Znači, kako smo dobili te podatke od 20.000 hektara? Imamo, znači, sigurno gazdinstvo koje kaže imam 5 ari, 20 ari, 30. Upis u vinogradarski registar je, koliko ja znam, besplatan. Da. Mi imamo ovlašćenu organizaciju pri ministarstvu koja vrši upis u vinogradarski registar besplatno i ona ima svoje kancelarije i ljude po čitavoj Srbiji. Uzme se lepo taj, izvinjavam se što meni to tako sam analizujem, ali ja mislim to nije tako nemoguće uraditi, uzme se taj spisak gde ima 20.000 hektara, ljudi koji su zaduženi iz te organizacije za vinogradarski registar krenu po Srbiji i sistematski površine koje su prijavljene statističkom zavodu prebacuju u vinogradarski registar. Ljudi se, kaže, plaše, kažu da se plaše, da nemaju neke finansijske namete na to. Treba mi to objasniti i reći,
ući, popisati tu površinu i napuniti taj vinogradarski registar do neke sume gde mi možemo da konkurišemo za neka ozbiljnija sredstva. Da. Možda to tako ne može, ali ja kao neko ko se time ne bavi, mislim da tu nema nekih velikih smetnji da se uradi. Samo da se te državne institucije koje se bave time nalože lepo da se to uradi, da se da rok. Srbija je mala zemlja, može to brzo da se uradi. Ako nema nekih drugih smetnji za koje ja ne znam. Što se tiče troškova, upis u vinogradarski registar, kao i upis u RPG, registar poljoprivrednih gazdinstva, to je sve besplatno. Podaci, samo veliki problem kod poljoprivrednih proizvođača, što ne daju dobre informacije, da li imaju 10 ari, 30 ari pod vinogradom ili pod voćem, obično daju veće površine ili manje i onda imamo jako veliki problem sa subvencijama. Samo treba, znači, raditi na svesti ljudi da shvate koliko je bitno edukacija, da prijavi, da nemaju nikakve namete, a to u suštini treba spustiti i na lokalne udruženja i na poljoprivredne stručne službe, savjetodavne, na cevi, to je model kako da dođemo zaista do pravih podataka, koliko imamo vinograda u Srbiji i kakva je struktura tih vinograda. I jedna, po meni, najkraća tema, zato što je najevidentnije u suštini kako savremene tehnologije utiču na kvalitet vina i koliko je to primenjeno u Srbiji. To smo se već dotakli toga, konstatovali smo da taj sam kvalitet vina i da tehnologija vina je u daleko većem porastu, nije u skladu sa vinogradarstvom. Tome svedoče i medalje, mnogobrojne medalje na međunarodnim takmičenjima, koje su upravo rezultat toga da u Srbiji enolozi su kvalitetno odradili svoj posao, pa eto, da, naravno, pazite, osnova, da vam kažem, u suštini, prvo što kažem studentima, od kvalitetnog grožđa možete napraviti i kvalitetno i loše vino, ali od loše grožđa ne možete napraviti dobro vino. Znači, to je suština, ali čini mi se da smo mi, enolozi, iskoristili sve to što je bilo, pa nekako uspeli da napravimo dobro vino, tako da svake godine raste taj broj medalja na poznatim međunarodnim takmičenjima. Evo, mlađi je osvajao razne neke medalje, pa kratka retrospektiva, mlađi. Da, pa sad tu je bilo u ovoj najavi, kaže, savremena tehnologije i savremena oprema. Meni više mi se sviđa ovo tehnologije, zato što, ajde da kažemo, znanje, znači, razumevanje procesa. Zašto smo mi napredovali? Pa zato što neki od nas, ajde, su bili napolje u inostranstvu, pa izučavali to i shvatili smo kako funkcionišu procesi, to jest kako da kojim tehnikama da dobijemo određen rezultat. Dakle, imamo u glavi već rezultat, saznali smo kako da dođemo do rezultata. Dakle, to je ono prvo i osnovno. Što se tiče same opreme, moderne opreme, ona u poslednjih, pa da kažemo, 20-30 godina nije nešto epohalno napredovala, sad da su to potpuno neki drugačiji principi u preradi grožđa, u vođenju fermentacije i tako dalje, ne. Ono što se menjalo jesu materijali, pre svega, koji sada omogućavaju da se higijena u podrumu vodi na jako, jako visokom nivou, a to je mnogo, mnogo važno, znači to je jako važno. I isto tako ta oprema nam omogućava da nam je proces proizvodnje jednostavniji, treba nam manje radne snage i možda čak i jeftiniji. Znači, da, ona investiciono košta, ali eksploataciono donosi dosta. Znači, omogućava da nam je proizvod nešto jeftiniji. Pomenuli smo da sve manje radne snage, pogotovo kvalitetne radne snage, i mnogo je dobro kad imate, ajde da kažemo, poluautomizovane neke mašine, aparate i tako dalje, koje vam, znači, umesto za korišćenje ne treba nam, ne znam, 4 radnika, nego 2. Mnogo to znači. Ili ubrzava proces, znači za jednu smenu čovjek, ne znam, napuni umesto 1000 boca, napuni 5000 boca. Tako da, to je značajno. U tom smislu je to prilično, prilično pomoglo, ali najvažnije je to, mi smo saznali kako se neke stvari rade, kako procesi funkcionišu, šta treba da uradimo, kako da ih vodimo da bismo dobili rezultat koji će sve da prepozna i Bogu hvala prepozno i super. U suštini, upliv struke je od ključnog značaja. Da. Takođe i primjena tehnologija. Često mi koji
se bavimo ozbiljnim vinarstvom, nismo svesni u suštini da u Srbiji postoji i jedan jako veliki broj vinara koji vino još uvek radi na vrlo primitivan način i bez primene i modernih tehnologija i moderne opreme. Nažalost, zaboravimo na to. Ja sam nedavno imao prilike u Negotinu da ocenjujem vina, pa sam imao prilike da obiđem i pivnice Rogljevačke i Rajačke i da prođem po tim negotinskim selima i da probam ta vina, gde se to radi na jedan vrlo primitivan način i ta svest o značaju primene kvalitetnih tehnologija, higijene, kvalitetne opreme, kontrole temperature fermentacije, čistih sudova, nije, nažalost, svuda razvijena na pravi način kako bi to trebalo. Mi se srećemo još sa jednom i nećemo više da dužimo, daćemo prilike i slušalcima da postave pitanja, srećemo se s jednim velikim problemom, a to je da u Srbiji otprilike se na godišnjem nivou proizvede od 24 do 30 miliona litara vina. To su zaista podaci koje mi dobijamo, svaki proizvođač vina ima 417 registrovanih proizvođača vina i svaki proizvođač je dužan da dostavi Ministarstvu poljoprivrede popunjen taj V2 obrazac gde jednostavno izveštava Ministarstvo o količinama proizvedenog vina. I to je neka količina od 24, 20 do 25 do 30 miliona od godine do godine. U Srbiji se godišnje proda oko 60 miliona litara vina. Od ovih 24-25, nekih desetak miliona se izveze, znači 15 miliona se proda na srpskom tržištu i još od toga nekih 45 miliona litara uvezenog vina se proda na srpskom tržištu. Znači, odnos uvoz-izvoz je ogroman. Međutim, ono što brine mene, ako saberemo 2 i 2, u suštini recimo da imamo tih 7000 hektara pod vinovom lozom, iako ima više, i recimo da ti vinogradi rađaju nekih 7-8 tona po hektaru, mi dolazimo do neke količine od 60-70, odnosno od 60-ak miliona kilograma grožđa godišnje. Iako mislim da je ta količina značajno veća, kad uzmemo radman proizvodnje vina, mi onda dođemo do toga da se u Srbiji proizvede skoro duplo više vina nego što se prijavi, u suštini. Volšebno negde nestaje nekih 20 do 30 miliona litra vina, nema ih. To je vino koje je u stvari, i to samo vino od grožđa, u suštini. To je vino koje izađe na tržište, na crno tržište, proda se, popije se na balone ili kako god. I te količine vina predstavljaju veliki problem, u stvari, regularnim proizvođačima, vinarima koji prijavljuju svoju proizvodnju, koji se bore za kvalitet, koji plaćaju redovno, između ostalog, poreze za to što rade. Tako da i o tome treba razmišljati u perspektivi, država naravno treba o tome da razmišlja u perspektivi, kako da stavimo pod kontrolu sve to i s druge strane kako onaj veliki deo proizvodnje vina koji nama iz struke, nažalost, nije stalno dostupan i nismo svesni tog lošeg kvaliteta do te mere, kako da napravimo edukaciju za te ljude da i njima svest se jednostavno stvori o tome koliko je bitno i tehnološki odraditi sve kako treba i koliko je bitno i koristiti kvalitetnu opremu, između ostalo. To je to, neko želi od panelista nešto da doda još na sve ovo što smo pričali ili da jednostavno damo, da pustimo publiku da pita. Ukoliko neko ima pitanje, izvolite. Izvolite. Moje pitanje je, na primjer, sada želim da se bavim organskom proizvodnjom. Vi ste sad malo rekli da ne postoji organska proizvodnja iz ove vaše diskusije. Ne da ne postoji, nego moje pitanje je šta ako ja sada želim da se bavim organskom proizvodnjom? Znači, ne postoji organska proizvodnja po vama ili postoji organska proizvodnja? To je pitanje za profesorku, koja je bila i moja profesorka, a i za vas isto, da mi odgovorite na pitanje. Znači, kažete da ne, i sad ove panel diskusije, vi kao da niste na strani organske proizvodnje.
malo da mi to pojasnite. Ja sam upravo pokušala da navedem razloge zbog čega jedan mali proizvođač ili srednje veliki u Srbiji želi da postane proizvođač organskog vina. Da je tu u pitanju zdravi proizvod, da je manje zagađivanje okoline i radnika koji rade, naravno, a to isto nije mala stavka, da takvom proizvodnjom praktično održavamo tu genetičku raznovrsnost okoline, da održavamo zdravo zemljište i vodu i to su, rekla sam, najveći benefiti iz kojih dalje, iz tako vitalnog, živog zemljišta koje samo obnavlja svoju plodnost sa tim međukulturama, mi tek tada dobijamo praktično kvalitet grožđa, loze i grožđa. I da je to jedan proces koji traje i dobro je, i onaj posljednji efekat jeste ekonomski, ali nikako ne bi smelo, trebalo da bude prvi. Ja sam šta više tad napomenula i da se prosto piše u literaturi francuskoj da ta vina jesu sa pojačanim teroarom, ako se dozvoli da se izdvoji prirodna populacija kvasaca i da i to doprinosa autentičnosti vina, kao što je položaj, klima, zemljište, ne znam, padina i ostalo. Proizvođača vina organskog u Srbiji ima, to ne ide brzo, jer u Srbiji u vinogradarstvu ništa se nešto ne dešava brzo, kao što vidite, vrlo se sporo podižu i površine, ali postoje ljudi koji žele da se bave organskom proizvodnjom i mislim da su njihovi motivi vrlo iskreni. Meni se nije dopalo to da su finansijski, ima vinarija koje kad nešto ne krene dobro i vino praktično ima manu, oni kažu to je organsko vino. Ja se ne slažem sa tim, ja sam probala puno organskih vina po svetu, nekad mi se možda nisu dopala, ali su to vina koja ne mogu imati manu, to ne prepoznaje organsko vino. To nije pravo vino. S druge strane, u Srbiji postoje kuće, sertifikacione kuće, koje sprovode proces konverzije iz ovih, da kažem, integralnih ili konvencionalnih u organske vinograde. Država subvencioniše, podstiče novčano, vrlo predano, da kažem, i to zaista redovno ide, tu transformaciju i prelazak na organsku proizvodnju, i to ide jednim normalnim putem. 3 godine traje konverzija, za te 3 godine vi imate sa sertifikacionom kućom dogovor da ona dolazi da kontroliše vaše biljni materijal, da kontroliše zemljište, država plaća, ja mislim, 50% ili više od svega, 70%, izvinjam se, od onoga što vi istrošite. Znate šta, to je budućnost održive poljoprivrede. Ne mora da se zove organska, ali znači da svi stremimo ka tome da idemo ka što manjoj upotrebi hemije. Pa vi sami, kad kuvamo ručak, pa tako nećemo da stavljamo hemije previše. Gledamo da kupimo neki prirodni proizvod. To isto važi i za grožje. Pa kreme želimo da kupimo koje nemaju puno parabena u sebi ili ne znam čega. Tako da i to jeste budućno ako želimo da očuvamo ovu jedinu planetu što imamo. Ima neko dokumenta ovde? Ja se izvinjam, mislim, ja sve to razumem, ja pratim poljoprivredu već 24 godine, novinar sam, sada ste to izneli, ali tokom panel diskusije, samo je moje pitanje bilo, da li ste vi za ili protiv organske proizvodnje, jer iz panel diskusije, ja mislim da je i kolega do mene isto tako malo nešto slično razumeo i vidim da vas gledaju, mislim, samo da li je... Znači, ja ću vam reći da vinarija Doja konkretno, u kojoj ja imam, mislim, uvid šta se radi, je vinarija koja je završila 3-godišnji period konverzije prokupca iz tog integralnog ili konvencionalnog u organski. Znači, to je naš prvi korak i ove godine grožđe koje će se proizvesti bit će organsko grožđe. Naravno da nismo bili vođeni finansijskim efektima, oni dođu sami po sebi kasnije, jel, ako dođu, ali mi smo jednostavno procenili da imamo dobre uslove za organsku proizvodnju, jer se nalazimo na visini u aridnom kraju, gde postoje povoljni uslovi za, odnosno smanjena opasnost od brojnih onih gljivičnih bolesti s kojima se susrećemo, pa i
teško je inače boriti se sa njima, a još je teže u organskoj. Šta je tu bitno? Mnogo znanja treba u tome, više znanja nego hemije, jer je vrlo bitna preventiva tu. Da napravite takve vinograde na takvim položajima, da radite one mere zelene rezidbe, provetravanje, znači da vi učinite sve ono što možete da do zaraze ne dođe ili da dođe, da ta zaraza ne bude, da bude minimalna. A sumporni preparati, oni neće izlečiti biljku, oni su tu da spreče infekciju, a vaše je da to uradite. Znači, naravno da verujemo u organsku proizvodnju, koliko se svest razvija u Srbiji, toliko će se i ta organska proizvodnja kretati u pravom smeru. Pa neće biti samo da se objavi da sam proizveo organsko grožđe, da sam jedini i da ću staviti duplo veću cenu. Mislim, nema puno vremena. Sam napravila sve jedan mali uvod o tome šta su motivi. A ono što se meni, mi smo imali jedan panel, jedan, kako se to kaže, stručni skup prošle godine u Prokuplju, posvećen trodnevni vinogradarstvu i vinarstvu, i imali smo jednu diskusiju posvećenu organskoj biodinamičkoj proizvodnji i gosta iz Slovenije, biodinamičara. I meni je žal što se diskusija razvila u gotovo takvu sučeljenost obične konvencionalne proizvodnje sa biodinamičkom, da mislim da nam je taj deo panela propao. Znači, toliko se pričali jedni, odnosno konvencionalni protiv biodinamički. Treba imati malo fleksibilnosti, malo šire vidike, shvatiti da ljudi imaju neke svoje moralne postulate, principe, životne koje hoće da prenesu i na te vinograde i da apsolutno samo ćemo imati veću lepezu, veći izbora, a svakako i zdravije okruženje. I konvencionalna postaje integralna, jer se svi trudimo da što manje sredstava, prvo nećemo da trošimo novac ako nemamo svest razvijenu na puno hemije, a drugo svakako da shvatamo da želiš da budu sa puno hemije. Evo, ja sam, izvinjavam se, produžila mnogo. Da ja dam svoje mišljenje. Nismo se očito dobro razumeli. Znači, ono što čini mi se i Mladenu zasmetalo, a to i meni smeta, zato što sve više se taj termin organska kod nas koristi, što nije slučaj na drugim vinskim, na razvijenim vinskim tržištima. Sve više se to koristi u marketinške svrhe, u tom smislu da se pokaže da nešto što je konvencionalno, da to je nešto što nije zdravo. Znači, to je neka proizvodnja koja ne treba da ima neku, to ne mogu da budu zdrava vina u suštini, ne mogu da budu vina sa teroarom, ne mogu da budu vina koja će da daju pečat zemljišta, pečat podneblja. Organska vina to svakako daju. I potrošači, sami potrošači se dovode u zabludu. To tako u svetu nije. Vi sad imate situaciju, pošto ja ocenjujem vina na međunarodnim ocenjivanjima i kod nas. Imam slučaj, a to će i Mladen da potvrdi isto, zato što apsolutno, jer se srećemo sa istim problemima. Nama dođu vina iz organske proizvodnje, dođu vina u sertifikovane laboratorije, gde smo isto ocenjivači, gde vi ne znate kako da postupite u suštini, jer osjećate vino sa manom, osjećate jedno reduktivno vino gde je došlo do raspadanja kvašnih ćelija, taloga, anaerobnog raspadanja, jedno problematično vino koje teško može da se pije, ali proizvođač ga je deklarisao kao organsko vino. To je organsko vino, ono je malo i mutno, i ovako, i onako. Tako da, suština je da smo mi sad kao jedno tržište koje je u tranziciji, u suštini vinsko, tranzicijono tržište, potrošači dolaze do velike zablude u nekim slučajima, jer mi nemamo ni razvijene ukuse, toliko, u toliko dobro mi niti poznajemo vino, da sad naše tržište može da kaže, nemojte vi meni ovo da dajete, ovo nije dobro vino, ovo organsko vino. I sad, meni kad kažete na srpskom tržištu organsko vino, ja zaista imam jedan ovakav otklon. To je veliki problem. Upliv struke u organsku proizvodnju, ja i sam gajem vinograd, imam 4 hektara svojih vinograda. Prokupac i Marselan su mi organski. Iako to nikad, ničim ne tretiram, nema herbicida, od preparata se koristi samo sumpor i bakar. Tamjanika je konvencionalna, odnosno integralna, trudim se da prskam kad treba i s čim treba, suština je da dobijem vrhunsko grožđe. To je suština. Karenca u vinogradu se obavezno poštuje. Zašto su Marselan i Prokupac organski? Zato što nema potrebe da se prska drugim preparatima. Znači, suština je kad vi ulazite u organsku proizvodnju, prvo da konsultujete struku, koje su to sorte
koje su pogodne za to. A ne možete jedan pino griđo, ne može niko da me ubedi da može u godini, na primjer, tipa 2000, ne znam, 2000, ajde, neću 14. da pominjem, ali bilo je 18. kišta, da možete vi da proizvedete jedan pino griđo bez primene fungicida u trenutku velikih kiša ili tako dalje. Pa, upravo tako i dobar konvencionalni, ali to je nešto što se kod nas u vinogradima dešava. Kod nas imate organske proizvođače koji ne vode račun o tome šta je organski. Znači, jednostavno ulaze u organsku proizvodnju vođeni time da organsko to je nešto dobro, konvencionalno to je nešto loše. Nije to tako. Trebamo da se zaista vodimo time da konsultujemo struku, ako želimo organsku proizvodnju, da biramo sorte koje su pogodne za organsku proizvodnju. Pa vi sad imate i klonova Cabernet-a i Sauvignon-a koji su rezistentni na različite bolesti, možete da birate to i da sa dve, tri zaštite to sprovate. Morava, fenomenalna za organsku proizvodnju, naša sorta u suštini. Tako da to je suština. Čak i država čini mi se da pospešuje kroz ove programe, o tome će Boba da kaže nešto više, organsku proizvodnju, a nama je i cilj da nekako dođemo do tog proseka evropskog. U Evropi je prosek u suštini trenutno oko 10% od ukupnih površina vinograda su organski vinogradi. Kod nas je to manje od 1%. Tako, oko 1% u suštini. Tako je. Tako da je cilj da i mi dođemo do tog evropskog proseka, na taj način naravno čuvamo zemlju. Ali da ta organska vina, da popijemo stvarno top vin. To je suština. To je suština. Da, dakle, nismo se razumeli najbolje. Problem je u tome što se neki ljudi u Srbiji koji se bave organskom proizvodnjom gledaju na to bukvalno kao na religiju. I umeju da budu jako isključivi i agresivni u svom stavu. I pritom nisu u tome skroz iskreno, nego su u tome zbog marketinga i para, da bi se što pre probili na tržištu. I naše tržište, našu publiku koja je needukovana, uče da to nešto, na primjer, loše što oni proizvode, da je to, da to tako treba. A da ono što mi svi znamo senzorno, znači organoleptički, da valja, ne, to je veštački. I tu nastaju problemi. Ako ste vi iskreno za to, vi treba to da radite. I naravno, i ja sam za to da mi zemlja ne bude zagađena. I još jedna stvar, znači, integralno, jer danas sve što je konvencionalno, mi sve što radimo, sve to zaista integralno, svi se trudimo što manje da prskamo. I organski proizvod, znači, zdrav je jedan i drugi. E sad, samo je pitanje koliko je zdravo zemljište tu i tamo. Ali sam proizvod zdrav je i jedan i drugi. Da li jedan za 2% zdravi, mislim, to ne znači ništa. Ali zdravo je i jedno i drugo. I ako mene pitate, naravno da nemam ništa protiv organske proizvodnje, ali da se radi kako se radi, kako treba da se radi. Izvolite, ili ima još neko pitanje? Što se tiče subvencija Ministarstva poljoprivrede za organsku proizvodnju, 70% se daje subvencija za organsku, a plan je, znači, kogod bude konkurisao, kogod bude podizao organske zasade, da teže se ka tome da se ide prema 100%. Još to nije urađeno, ministarstvo obezbeđuje sredstva, ali se teži ka tome da se maksimalno podrže ti poljoprivredni proizvođači. Predmet subvencije u organskoj proizvodnji. Proces, inputi ili opreme i tehnologija? Što se tiče opreme i tehnologije, to nije predmet. Predmet je podizanje tih višegodišnjih zasada, vinograda i voća. A samo opremanje vinarija, to je totalno drugi program, to su drugi javni pozivi koji nemaju veze sa organskom proizvodnjom. Ipak, kad je u pitanju, ako neko ima organsku proizvodnju, kada se boduje, ima veći broj bodova i onda on može lakše da dođe do određenih sredstava. Za razliku na nacionalnim merama, gde se ne gleda da li je organska proizvodnja ili ne pri dobijanju subvencije. Ali pri podizanju višegodišnjih zasada i vinograda dobijeće se mnogo veće subvencije. A kod subvencionisanja opremanja vinarija sa objektima i sa opremom, šta tu ministarstvo daje kao subvenciju?
Što se tiče opremanja vinarija, podizanje vinarije, da može se napravi nov objekat, dogradnja, rekonstrukcija i adaptacija objekata, zatim opremanje vinarija podrazumeva kupovinu inog sudova, pumpi, raznih buradi, kompletne enološke opreme koje je neophodno da bi se dobilo dobro vino. I što je malo pre kolega rekao, oprema se nešto znatno ne razlikuje u poslednjih 20 i 30 godina, sve je to ostalo isto. I na svu tu opremu 60% je subvencija ministarstva. I prednost je što ide na predračun, znači ne morate da kupite, to je jako bitno, za razliku od drugih pravilnici kao što su destilerije, rakijaši, što vi prvo morate kupiti određenu opremu i čekate subvenciju, ovde podnosite predračun, imate određeni projekat, tehnološki projekat, to profesori najbolje znaju, i na osnovu toga se konkuriše i dobije se subvencija. Svi su do sada, koji su imali dobre zahteve, svi koji su bili kompletni zahtevi, bili su isplaćeni. Hvala. Za podizanje vinograda takođe unapred se dobija novac. Na tako primjer, je, tako je, da. Izvolite. Trebalo bi da se uključe. Pošto je prošle godine bila izuzetno teška, kao što svi znate, zbog COVID mera, zbog samog COVID-a, sve što je bilo i kupovano i za opremanje vinarija, destilerija, kao i višegodični zasadi i vinogradi, sve se prebacuje u ovu kalendarsku godinu. Isto kao što je bila sa primarnom binom i stočarskom. Znam, trebalo bi. Šta to znači? Da će biti. Savez je insistirao na tome. Savez je insistirao na tome sastanku koji je održan sa... Bili smo prisutni. Tako je. To je, i dobili smo garancije da će vinogradi koji su sađeni u 2020. godini, 2021. godini, apsolutno biti uključeni priprema zemljišta, sadnja vinograda, kompletna priča da će da bude uključena u ovom pozivu sad. Iskoristio bih priliku isto, da li ste vi upoznati sa IPAR programom? Koji se... Naravno. Pošto sada, ajde, konkretno, ja pitam za moj slučaj, možda će se još neko prepozna, pre dve godine smo aplicirali, nezvanično prošao je projekat, mera 3 u pitanju izgradnja objekata, očekujem sada da izađu na nultu kontrolu. E, sada, šta mene interesuje? Tu se pominje sufinansiranje, će biti, pri potpisu... Zato ćemo pričati. Naravno. E, sufinansiranje. Mene interesuje šta će biti garancija? Ovako, sufinansiranje neće biti za projekte koji su bili pre dve godine. Zakon o poljoprivredi i ruralnom razvoju je promenjen u oktobru prošle godine i znači svi javni pozivi i pravilnici koji su bili od decembra meseca, kao i sad što će biti u februaru za traktore, od ta će moći da dobiju 50% sredstava, ali od subvencije. A garancije će biti bankarske. Samo trenutak rečeno je svi, kako se zove, projekti koji nisu potpisani ugovor još uvek, znači od decembra pa na ovama koji budu potpisani, bit će sufinansiranje. Radi. Bit će sufinansiranje. E sad, to su bankarske garancije, tako? Tako je, bankarske garancije. U principu to zavisi... To da onda ništa ne znači. Apsolutno ništa ne znači, banka opet traži sredstvo obezbeđenja, hipoteke i šta ja znam, više se isplati, ko nema svojih sredstava uzeti kredit. Nažalost, nisam ja učestvovao u tom programu što je bilo oko sufinansiranja, ali koliko sam shvatio kako jeste banka, poljoprivredni proizvođači, firme, dogovaraju se sa bankama i ide preko garancija određenih. Da, ali kažem... Razumio sam se. Čim se pomene bankarske garancije, to povlači neke druge stvari, tako da apsolutno se ne isplati to. Tako da, džabe smo krećili. Hvala. Je li ima još neko pitanje? Izvolite. Dobar dan, moj ime je Ivana Đuranović iz Španske ambasade. Meni bi bilo interesantno ako biste mogli... Radi ovo? Ok, hvala. Ako biste mogli da napravite kraći osvrt na deo vinogradarstvu, pošto ako sam dobro razumela, kod nas vinogradarstvo malo kaska za delom vinarske proizvodnje, pa bi mi bilo interesantno da čujem od vas kako vidite razvoj tog dela proizvodnje. Znači, da li
vidite da tu postoji, u kom ritmu će se razvijati taj vinogradarski sektor, koji su načini da dođe do tog nekog bržeg razvoja, s obzirom da je malo paradoksalno da vinogradarstvo bude u zastoju, po meni bar u odnosu na vinarski sektor. Ne znam da li sam bila jasna, nadam se da jesam. Hvala. Šta ja da... Evo, ovako, mi smo to definisali generalno kao primarni jedan cilj, a to je razvoj vinogradarstva u narednih 10 godina i cilj je da se u narednih 10 godina podigne 10.000 hektara vinove loze i da to budu kvalitetni zasadi zaista. Tu naravno postoje neki preduslovi koji moraju da se ispune da bi se to dogodilo, a to je prvenstveno komasacija zemljišta. Mi imamo veliki problem usitnjenosti vinogradarskih parcela. Danas u Srbiji imamo oko 7.000 hektara pod vinovom lozom, upisani naravno vinogradarski registar, i ukupno imamo 22.600, čini mi se, vinogradarskih parcela. Znači, ako uzmemo prosječnu površinu vinogradarske parcele, dođemo od nekih 0,3 hektara otprilike. To je jako sitna vinogradarska parcela koja baš i nije ekonomična i isplativa za rad. Problem podizanja većih površina u suštini je problem sa zemljištem. Zemljište je iscepkano, zemljište nema vlasničku strukturu uređenu, neophodno je da se sprovede program komasacije. To je nešto na čemu smo mi iz Saveza insistirali i na radnim grupama insistiramo. Ja nisam siguran, bilo je reči da će taj zakon o komasaciji biti usvojen u prethodnoj godini. Tako je. Da li je usvojen ili nije, ja to ne znam. I onda ostaje na lokalnoj samoupravi da sprovede tu komasaciju i da zaista se stvore uslovi da imaju gde da se podignu vinogradi. A drugi uslov je taj da država svake godine zaista pomogne sadnju vinograda kroz kvalitetne subvencije, kroz podstice, i ono na čemu smo insistirali i Saveza takođe je da na neki način, to čak radimo i kao radna grupa kroz zakon o vinu, da ograničimo uvoz grožđa, odnosno da zabranimo uvoz grožđa, što je praksa u zemljama Evropske unije. Mi sad imamo taj problem gde mnogi vinogradari, vinogradari se pitaju, a šta će biti sad, pominje se neka nova unija, slično CEFTA, slobodna trgovina, slobodni Balkan, šta će biti sa tim? U suštini to opet, naše želje su jedno, mogućnosti su druge, potpuno. Prošle godine smo uspeli da na neki način u 2020. donekle redukujemo taj uvoz grožđa i da pomognemo vinogradarima u teškoj godini da plasiraju svoje proizvode na tržište. Ove godine ponovo bio otvoren taj uvoz, vidjet ćemo dok li šta, ali ja se iskreno nadam da uz subvencionisanje vinogradarske proizvodnje, uz subvencionisanje podizanja novih zasada, uz komasaciju stvorit će se uslovi i vinogradi i mogu da se podižu onakvim intenzitetom kako mi to želimo, to je nekih 500 do 1000 hektara na godišnjem nivou novih vinograda. Ako pričamo o tome da li Srbija ima potencijala, Srbija je izuzetan potencijal vinogradarski, o tome će i profesor kada kaže, vinogradarski potencijal Srbije za podizanje novih zasada je izuzetan. Srbija je jedna mala teritorijalna, teritorijalno mala zemlja, ali s aspekta vinogradarstva toliko je diversifikantna, različita, toliko ima mogućnosti za sadnju i različitih sorti i za proizvodnju kvalitetnog grožđa, zaista smo zemlja izuzetna za to. Tako da se ja nadam iskreno da će taj trend rasta vinograda da krene gore. Naravno, ozbiljan rad državnih organa je neophodan u svemu tome. Neophodno je jedno jako odeljenje za vinarstvo i vinogradarstvo u Ministarstvu poljoprivrede. To odeljenje sada broji samo dva čoveka, dva ili tri s vremena na vreme. Od kolege sa Kipra smo dobili informaciju da oni imaju 40 ljudi u njihovom odeljenju. Dakle, neophodno je jedno jako odeljenje za vinarstvo i vinogradarstvo, neophodno je da se nešto desi u bazičnoj proizvodnji, u rasadničarskoj proizvodnji, da ta proizvodnja se stavi pod ozbiljnu kontrolu, neophodan je jedan ozbiljan institut za vino i vinovu lozu i mislim da Srbija u narednim godinama može zaista da bude ozbiljna vinogradarska i vinarska zemlja. Hvala vam puno.
I profesorka bi nešto rekla, ja mislim, u temu. Ništa posebno. Ja jednostavno, ovo jesu lepi planovi, ta strategija ili kako se to zove, program jeste ambiciozan prilično, ja sam ga pročitala. Ako je po programu da mi 1000 hektara podižemo godišnje, a sada podižemo nepunih 200, mnogo smo daleko od planiranog, jel tako, a 10 godine, mislim već 2 godine su prošle od te strategije ili plana. Kad sam rekla da vinogradarski deo, da je dosta više se otišlo u vinarskom delu, mislila sam na to da se jako sporo podižu nove površine, da nema za sada izgleda da će to ići brže, upravo zbog tih malih usitnjenih parcela, jer postoje investitori koji žele da podignu vinograd, ali ne na 20 ari, pa tamo da jure još 20, 50 i 10, nego su spremni da kupe 10 hektara i da podignu vinograde. To je u Srbiji nemoguće naći. To je zaista težak posao skupiti. Država je pokušala da u ozbilji vinogradarsko podizanje vinograda i da doprinese kvalitetu tako što je sada kao uslov za dobijanje subvencija da vinogradar aplicira i sa jednim projektom. I u tome je pisalo da taj projekat treba da uradi inženjer poljoprivrede. Tu je malo, treba da se preciziraju bolje stvari, inženjer poljoprivrede i ratar i povrtar i stočar, i oni svakako nisu u situaciji, nemaju znanja da uđu u taj jedan ozbiljan posao. I ono što bi bilo važno, možda, ja ne znam koliko se to sprovodi, da ako već se daju subvencije i čovek podnese taj projekat, da taj projekat, ako je urađen dobro, a trebalo bi da ga rade stručni ljudi, da se to zaista ispoštuje. Da nemamo svakakve vinograde u Srbiji. Sramota je da danas u 22. godini imamo vinograde koje ljudi podižu na osnovi iskustva od svojih deda, baba i roditelja. Jer u Srbiji postoji jedan problem da u poljoprivredi ljudi koji se bave time misle da znaju sve. Ne svi, naravno. I prosto zapostavljaju i nipodaštavaju nauku i znanje. To jeste problem, naravno, ne kažem to za sve ljude, ali da se tradicionalno podiže kako se nekad podizalo, ne može tako. Ja poštujem tradiciju i mislim da tradicija i moderne tehnologije nisu u suprotnosti, da treba da se dopunjuju i da ta tradicija, posebno u vinskom delu, daje nam poseban umetnički pečat i nešto posebno vinima, ali ne možemo raditi po tradiciji onako kako je radio naš komšija i deda po svaku cenu. E, to je ono što je dosta zastupljeno u vinogradarstvu. I ljudi, recimo, dođu kod nas u vinograd, pošto smo mi radili neke, podizeli neke vinograde, mislim, običnim metodama, ali nisu karakteristične za Srbiju, pogledaju, vide sve i kaže, neka, ja ću ipak onako kako je Bog rekao. Tako da zaista imamo tu probleme da se malo ljudi pomere, da se njihova svest pomeri, da znaju da praktično većim ulaganjem na početku, kvalitetnim vinogradom, stručnim radom, dobit će neuporedivo mnogo više nego sa vinogradima koji su podignuti, a to kako se nešto podizalo, ne uzimajući ovde mnoge druge činioce. To sam htjela da kažem. I u tom smislu ta vinogradarska proizvodnja nekako nije tamo gde ja mislim da treba i može da bude. Još neko pitanje? Tako je, bit će predračun. Zavisnosti, malo pre profesorka rekla, spomenula tehničko-tehnološki projekat. Svako ko daje predračun veće od 3 miliona dinara mora da ima tehničko-tehnološki projekat. Zašto? Zato što jednostavno, mislim, ako neko ulaže 20, 30 ili 50 miliona u određenu vinariju, normalno je da ima neko stručno lice koje će to da vodi i posle će poljoprivredna inspekcija po realizaciji investicije da kontroliše da li je to sprovedeno tako ili nije. Što je sasvim normalna neka stvar. Tako je. Tako je, preko jednog hektara treba da imaju projekat. Preko jednog hektara treba da bude projekat. Tehničko-tehnološki projekat. To rade stručna lica, profesore, vinogradari, inženjeri vinogradarske struke. Da, ali u suštini, da. A trebalo bi da radi inženjeri. Nisam primetio da su radili ratari, barem, pošto sam gledao te projekte.
u suštini projekte odobravaju udruženja. Znači, udruženja vinara, jer uslov je da bi moglo da se konkuriše za bilo kakvu subvenciju je da budete član udruženja vinara i vinogradara regionalnog, odnosno rejonskog udruženja, tamo gde ne postoje rejonska udruženja, Savez izdaje takve potrebe, takve potvrde. Još neko pitanje? Je 0,3 hektara. Prošle put je bilo 10 ari, 0,1 hektara. Da, to je prva godina, sad je 0,3. 0,3 će biti za subvenciju. Nikakav problem to nije. Nema veze, nema veze. Vama je to pisano u RPG-u, tako je. Je li ima još neko pitanje ili možemo da privedemo kraju? Ništa, ja bih se zahvalio svima na pažnji, panelistima, mojim kolegama. Posetioci, konferencijski deo sajma je završen. Ja se zahvaljujem svim učesnicima i posetiocima panela i takođe iskoristila bih priliku da se zahvalim svima koji su nas podržali u ostvarenju ovog poduhvata, a to su Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije, Sekretarijat za privredu grada Beograda, USAID-ov projekat za konkurentnu privredu i Beogradski sajam. To bi bilo to. Vidimo se sledeće godine. Doviđenja.